E sad, najvažnije teme iz današnje štampe, iz nedeljne štampe, komentariše urednik Nina, Milan Ćulibrk je gost novog dana i dobrodošli. I hajde na početku nešto da razjasnimo. Nije tekst od danas, nego od 19. januara. I kaže se u tom tekstu, posle vaše gostovanje u Novom danu, Ćulibrk soli pamet Vučiću, a plate su danas 3 puta veće nego u njegovo vreme. Svi se sećamo preživljavanja dok su Ćulibrk i ekipa bili na vlasti. Mićo, hajde da otkrijem kako ste vi to bili na vlasti. Pa dobro, to je jedan od načina. Pa jedan od načina, naravno, da skrenem pažnju. Tačno je, dakle, da sam ja bio savjetnik ministra Ljajića, ali su pobrkali periode. Dakle, ja sam bio pre nego što je žuta banda došla na vlast. U vladi kod Koštunica. Koštunica je bio predsjednik vlade i kad su završeni izbori u maju, ja sam se pozdravio sa Rasimom i rekao sam doviđenja. On je rekao, što? Pa ja kažem, zato što si me zvao da pomognem nešto oko reforme penzionog sistema i sistema socijalne zaštite, a sada je očito da će se praviti vlada sa SPS-om i sa PUPS-om i da će verovatno taj sektor pripasti pokojno Krkobabiću i da mi reformišemo penzije u takvom ambijentu da to nema smisla i da zbog toga ja odam. Ali su zaboravili da je u to vreme, recimo decembar 2007. Dakle, ja sam posle 4 meseca otišao, da je tog meseca, znači decembar 2007. prosječna plata u Srbiji bila oko 460-70 evra. Prešla je prvi put 500 evra posle 10 godina, otprilike. A cene, o tome možemo posle opriči. Tako da, zapravo, u moje vreme, kad sam ja bio na vlasti, bilo je realno bolje. Ili da? Pa da, evo šestno. Sad ćemo da imamo, kroz ovu analizu, su plate veće danas? Jesu veće. Jesu veće, naravno. I u dinarima i u evrima. Pa mi smo evro srušili. Eto, dakle, vi radite analizu u Ninu uz duplo veće plate, dakle, jesu veće. Tako je, tako je. A što su nam džepovi sve prazniji? Pa zato što cene izabranih proizvoda koji se najčešće prodaju u prodavnicama su mnogo više porasle nego zvanična inflacija. Prosto ko pasuje. I to građani negde sami osjećaju. Mi smo to samo bacili na papir. I pokazalo se ono što je najgore. Zapravo, najdinamičniji rast plata u dinarima, jel te, i u evrima, pošto evro miruje već 10 godina, i plata i penzija je najveći rast u posljednje 2 godine, nominalno. A zapravo, najveći pad standarda je u posljednje 2 godine. U isto to vrijeme. Bukvalno. Zato što su cene osnovnih životnih namirnica, to meni je bilo simpatično, pre neko večer na Beogradskoj hronici je bila rubrika gde je reporterka ušla u prodavnicu, uzela je 4-5 stvari, onih najosnovnijih koje svako uzima, litar ulja, mleko, jogurt, pileći file i još ne mogu da se setim šta je bio 5. proizvod. I lepo kaže, sad to košta 1700 i nešto, pre prošle godine koštalo 1400, pre 2 godine koštalo 1100. Inflacija od 50%. To je potrošačka korpa, ljudi. U potrošačkoj korpi koju meri Zavod za statistiku su i aviokarte. Vi kažete nije avionska karta. Da, ali to me sad podsjeća na onaj citat iz Alan Forda. Tko leti, vrijedi. Tko ne leti, ne vrijedi. A tko ne leti, mora da kupuje jogurt, začine, tost, hleb, smrznutu ribu, povrće, a to je sve skuplje danas. Za prosječnu platu danas može se kupiti manje tih proizvoda koje ste vi nabrojili nego sa prosječnom platom od pre 10 godina. I to je mera standarda. Sve ovo ostalo. Pa meni je bilo žao, pošto vlast voli da se hvali stalno pored. Mi smo uzeli kao ilustraciju onu tablu kinesku skupu, koja se ne preporučuje, jel te, običnim ljudima. Na njoj je napisano da je plata bila 329 evra 2012. Ali nikad 2012. Nijednog meseca nije bila prosječna plata 329. Jer to je neverovatno koliko je, ali da bi se prikazalo da je rast veći. Kaže da ona se kretala u rasponu od najmanje 345 u januaru, je li tako? Do 411 evra u decembru. Tako je. I što onda ima potrebu da se stavi
pogrešan broj, da se još više kao smanji, da bi razbio. A onda u tom svom igranju brojkama ne umeju da izračunaju da je rast sa 329 na 718, koliko je bilo u decembru, da nije 96%, nego, brate, 118%. A vi zaključujete to kako ovdje u tekstu? Pa ja ne znam, stvarno, mislim, ono, toliko nam dobro ide da je ono bruka koliko, pa ajde, bar da ne ističemo ono da je 120% poraslo, nego je ipak ispod 100%. Biće da je njima bilo neprijatno koliko nam dobro ide, pa su rast plata, eto, smanjili na podnošljivih 96%, pa ali na toj tabli postoji još nešto. 718 kod nas, ili tako je. U Crnoj Gori 726. Tako je. A u Hrvatska nema, ona je ostala kaznu polje. Nema, zato što je Hrvatska prošle jeseni prešla 1000. Prosek je prošao 1000 i u decembru, pošto poređeni su podaci, za decembar je bilo nešto oko 1060. Ali kako ćete reći da smo prvi put u istoriji, prvi u regionu po platama, ako stavite i 1060 u Hrvatskoj i 726 u Crnoj Gori, ovako oni 726 nije ni videlo, to su ono, preskočili i ostalo je da smo mi prvi, najveći, ali ćemo uskoro imati 1000, ne znam. A penzioneri? Nikad veće penzije? Penzioneri je, pa evo, samo što nisu. Pa šta je problem? Zašto dakle, se i njima bavite ovdje? Ono što je, šta oni mogu da kupe? Pa da, najveći problem, ja ne znam, ja sam ispunio starostni uslov za penziju i podnio sam zahtjev za penziju, tako da ja sad... Pa šta ćete moći navijam, da kupite? Ja sad navijam za predsjednika da nam povećava penzije malo više nego što je do sada, kako da vam kažem. I lično sam zainteresovan. Ono što je tu problem, kad vi pogledate zadnjih 10 godina, i zvanični su podaci, dakle ja koristim podatke Ministarstvo financija, iste podatke koje koristi Siniša Mali i Aleksandar Vučić. Realni rast penzija za posljednjih 10 godina, dakle od početka 2012. do kraja 2022. one su realno manje nego što su bile. Dakle, možete, ono što je problem, nijedan naš penzioner ne kupuje... Ali kako onda mogu da kažu? Kaže, samim tim i plate u evrima značajno više rastu od njihove kupovne moći. I u ostalom, na sajtu Ministarstva financija mogu se pronaći podaci iz kojih se lako može izračunati da je do kraja 2012. od kraja. Do kraja prošle godine prosječna neto zarada je realno povećana za samo 28%, dok je realna vrednost prosječne penzije smanjena za 5,6%. Tako je. Pa to svaki penzioner zna, samo ko hoće sebi da prizna kad uđe u prodavnicu. On tačno zna koliko je mogao da kupi pre godinu dana, pre 3 godine, pre 5 godina. Penzije u dinarima jesu najveće. Pa naravno, mi smo borili euro sa 124 i bio na 117. Samim tim, za tih 7% su uskočile i penzije u evrima. A se namerno iskazuju uvek u evrima? Naravno, zato što se na taj način sve iskrivljuje. Šta se dešava? Znači, mi iskazujemo BDP u evrima. Ne mi, nego naša vlast. I šta se dešava? Kaže ovako predsjednik. Prošlu godinu prvi put smo imali BDP od 60 milijardi evra. Ove godine očekuje se rast od 2%, 2-2,5%. I mi ćemo na kraju ove godine imati BDP od 68 milijardi evra. Kako, brate? 2%, 2,5% povećanje od 60 je milijardi i po. Znači, trebalo bi realno da skoči sa 60 na 61,5 milijardu evra. E sad, šta je ona razlika do 68 milijardi? Pa je inflacija, prijatelju. Znači, oni su uračunali inflaciju od 15% u ovoj godini, a kurs će ostati isti. I kad vi, ova čaša košta sada 100 dinara, krajem godine će koštati 115 dinara, ona će biti krajem godine vredna 1 euro, početkom ove godine vredila 85 centi. Jer imamo mi realni rast. Ma nema čaša, možda će biti još i praznija, pošto ću popiti još malo među vremena. Da, vi ste ovaj tekst ilustrovali i ovom čuvenom sad već slikom iz Lidla, trka za ćevape. Mi smo se bavili, N1 se bavio ovom temom, zašto je kod nas sve skuplje nego u zemljama Evropske unije, ali koliko je bolan odgovor ljudi koji kažu pa dobro, jedemo manje? Pa to je to. Ali to je slika. Slika iz Lidla, slika naše sadašnjosti. To je ta druga strana te medalje o zlatnom dobu, o ekonomskom tigru, o najboljim ekonomskim rezultatima u regionu. Sve privid. Ima neke stvari koje su urađene, koje ne može da se spori. Ali neke stvari, brate, se preteruje. Znači, vi mene sad ubeđujete da mi živimo ono 100% bolje nego što smo živili. Nije tačno.
polovina ljudi u ovoj zemlji ne osjeća nikakav napredak. Taj rast prosečne plate se bazira na manjem broju mnogo bolje plaćenih ljudi. I sad ćemo i o njima. Medijalna zarada, ono što je ova vlast uporno izbjegava da priča o tome, je 530 evra u januaru bila, dakle, početkom ove godine, više od polovine zaposlenih u Srbiji zarađuje manje od 530 evra. I može predsjednik da tvrdi sad nama da su plate već u martu u Beogradu prosječna prešla 1000 evra. Ali kako on to zna, čovječe, kad on je to znao pre nego što su plate za mart isplaćene? Znači, on to sve zna unapred. I onda čekamo zvanične podatke koji će biti poznate te kraje maja. Ja ne sumnjam da će zvanična statistika da saopšti da su bile prosečne plate u Beogradu 1000 evra. Samo je pitanje ko ima prosek, a ko ima ovu medijalnu zaradu koja je manja od 530 evra. Ah, ali da li narod shvata? Vi imate u NIN-u i pojavila se jedna mlada persona koja shvata. Luka Babić, osnivač neformalne grupe i mi se pitamo, govori o pobuni. On kaže jasni ciljevi motivišu pobunu, ali da li je u pravu kada kaže siromašni mnogo ranije reaguju, bogatije nije briga. On zapravo priča o tome da li njih zanima politika. I kaže siromašni mnogo ranije postaju svesni nego oni na ivici ekstremnog bogatstva jer se u kući komunicira o problemima. Bogatije nije briga, znaju da će roditelji sve da reši. Ja verujem da je to tako. Zato što kad te muka pritisne, onda nekim stvarima moraš da pričaš, a nažalost, svedok sam da prošle godine posle izbora, neposredno mnogi ljudi s kojima sam pričao su imali ono, otprilike osnovno, neko dominantno raspoloženje je bilo, ba sad sam izašao na izbore i nikad više, ja kažem, pa super, to je bio cilj, to se htelo postići. A ako očekuješ da se nešto u ovoj zemlji promeni, da niko ništa ne uradi, da nikom prstom ne mrdne, pa neće moći. Mislim, tako da ja verujem da ovi mladi koji su svesni problema, da oni pre sazrevaju, nego ovi drugi, kako vam kažem, gledaju svoje posla, prave neke svoje mikrosvetove, ali džaba, mikrosvet, kad se on uklapa u makrookolinu, tako da niko neće moći biti srećan u tom svom... Ja sam svoje vreme pričao i sa nekim velikim privrednicima koji onako u trenucima iskrenosti kažu pa ne možemo ni mi da se osjećamo srećni i zadovoljni kad vidimo kako ljudi oko nas žive. Ja verujem da će to doći kad tad, da to dođe po svoje, što kažu. Ali nešto slično je baš i rekao junak vaše naslovne strane, ali neću imao mnogo o njemu pošto dolazi posle kod nas, Marko Janketić. Ljudi poput mene su najlakša meta, kaže on u odličnom intervju, inače. Da, toliko je emotivan taj intervju bio, toliko je on bio ličan da, mislim, ne znam šta da kažem. Jedno da ga potpuno razumem i da je, čini mi se da je to dominantno raspoloženje kod nas. Dakle, mi smo došli u situaciju da vi ne smete da kažete javno šta mislite. Ako slučajno kažete nešto što se vlastima ne svidi, vi ste automatski ekstremista, neprijatelj, izdajnik, plaćenik, ovo ono. Ljudi ne mogu da shvatim u kakvu smo mi situaciju. Ljudi imaju pravo na svoje mišljenje i na pogrešno mišljenje. A pogotovo nekad čovek otvorno primećuje neke stvari koje se uporno prećutkuju. Ali kod vas bila i Seka Sablić kada je govorila dom je tamo gde ti je dobro, a ne gde su sami. Isto je prošla. Isto je prošla. Pa to je ta matrica. Ja se plašim. I onda mene posebno izluđuje kad vi onda gledate, recimo, slušate ove zvaničnike koji vam pričaju tome da oni grade normalno pristojnu Srbiju. Aman, ljudi, pa čutite kako vas nije bre sramota. Ako već to radite, ako se već bavite takvim niskim udarcima ispod kolena, nemojte bar da pričate o pristojnosti, o normalnosti. Sve to što se radi u javnom prostoru, to je apsolutno nepristojno, to je nenormalno. Ja se plašim, u svakoj zemlji, naravno, najveću odgovornost nosi ljudi koji utiču na odluke i koji vrše vlast. Ako vlast forsira tako nešto i još vam pride, ubeđuje da je to normalno, ja se plašim da ćemo na kraju svi završiti u ludnici. A u zatvoru se ne plašite? Pa vidim, ja juče, gledao sam sinoć neke, ne neke, konkretno gledao sam
centralni dnevnik televizije Pink, u kome već su kandidati. Sa imenima, prezimenima i ispod toga ide Kajron, oni su još na slobodi. A ko su kandidati za nas koji smo propustili? Pa između ostalog, dosta vaših kolega. Od Marka Vidojkovića, Kolačina. Sa Markom se ja ne slažem zbog njegovog rečnika, ali da nekog vi prozivate tamo, ljudi, postoje zakon i u ovoj zemlji. Je li neko nešto slagao? Je li neko nekog uvredio? Je li neko nešto? Postoje sudovi, do duše. Sad ste me povukli iz jezika. Pominjem sudove, pominjem kazne, pominjem zatvore i onda dobijete spektakl, reality koji je. Ali govorim vam samo o jednoj stvari. Za to bi trebalo oduzeti frekvenciju. Jer to je poziv na linč, bukvalno. Osim njih dvojice, sećate? Ma ima, pa ne mogu, pa ljudi, tamo ima 10 ljudi. To je sad već bukvalno kao ono na Divljem zapadu, kad šerif stavi slike ispred, tamo traži se i još samo treba nagrada. Znači, oni su još na slobodi. Tako je, to je ključna poruka. A prilog ide posle izveštaja o puštanju, izlasku DJV. DJV iz zatvora posle dva dana. A za DJV bi trebalo da bude zatvor. Ajde mi to, kako ste to doživjeli kao novinar, kao urednik, vlasnika Informera iz zatvora spasila supruga, 200.000 je uplatila. Koju ulogu je imala ta predstava i šta vi? Ja bi to preskočio ako ikako može, zato što je toliko sve bljutavo i pogotovo nakon ovog juče. Ja kažem, mogu je bar da izdrži 5 dana. Prvo, nije trebalo da ide u zatvor. Trebalo da plati kaznu. Jer ono što je uradio, on je uvredio čoveka. On je uvredio Jugoslava Ćosića i sud je odlučio da je to uvreda i sud ga je kaznio sa 200.000 i trebalo odmah da plati kaznu. Trebalo da pristane da predsjednik plati mu kaznu, pošto mu je ponudio također. Samo se pitam, ali šta bi on, kako bi predsjednik izdržao mjesec dana? Jer njegova plata nije dovoljna da pokrije tu kaznu. Znači, on bi mjesec i po dana ostavio svoju porodicu bez dinara, jer nema ušteđevine, da plati kaznu Dragana Jovočićevića. Mislim, to je neverovatno. Neverovatne stvari nama prolaze. Meni je odmah glavno pitanje bilo, čekaj, kako ćeš da platiš? Odakle, čoveče? Nemaš ušteđevinu, tvrdiš da si siromašan, tvrdiš da ništa u politici nisi zaradio, da živiš samo od plate, da sam sve plaćaš svoje račune. Pa kako ćeš plaćaš račune ako daš celu 1,5 platu, malte ne daš za kaznu Vučićevića? A pri tome Vučićević ima para koliko hoćete. Znači, on je... Ili barem njegova žena. Tih 200.000 dinara on nije trebalo plati Jugoslavu Ćosiću. On je to trebalo da plati državi. Ono isto je od koje dobija milione na konkursima za projektno sufinansiranje medije. Ali vas to podsjetilo na vaš slučaj, Nina? Pa naravno da me podsjetilo, ja sad mi je žao što ja nisam odbio da se plati kazna od 50.000 dinara, da idem 50 dana u zatvor. Ne bih štrajkovao glađu, ne bih izdržao 50 dana, ali ako bih rekao da ću provesti 50 dana, ja bih ti 50 dana izdržao. E sad vi pogledajte, znači, za nekoga koga vi optužite da je šiptarski plaćenik, da je uzimao krvave pare, brdo još budalaština i gluposti za koje on i dalje tvrdi da je to istina i da je to na sudu dokazano, što je, kako vam kažem, još veća uvreda i još veće ludilo, Nini je osuđen da plati kaznu zato što se kum predsjednika Srbije osetio uvređenim zbog naslova, a od kuma 3 miliona. Elem, na suđenju je sam Nikola Petrović priznao da je kum Aleksandra Vučića. To je jedna činjenica. Mi smo dokazali da mu je EPS, kao javno preduzeće, isplatio 3 miliona evra za struju kupljenu od njegovih 10 mini hidroelektrana. To su, dakle, dve dokazane činjenice. Te dve činjenice mi smo sklopili u jedan naslov i sud je procenio da je naslov uvredljiv. To vređa ovoga i kaznio nas 50.000 evra. I sad je to sve okej, nikakvu frku i dramu nismo dizali, a ovaj čovjek diže dramu zato što čoveka optužio da uzima pare, krvave šiptarske pare od terorista, od ovog, od ovog. Mislim, stvarno ludilo. Ali sad ste nas opet doveli do sljedeće dve teme, a moramo lagano i da završavamo, nažalost. Nema, evo, kum je među vremenu kupio McLarena. Tako je. Pa od tih para. Pa od tih para, između ostalog. Da. I nema, izgubila se negde ona prijava. Pa nema, i to je verovatno od tih para.
A došli smo, a kada se vratimo i na EPS, što mislim da je jako važna tema koja je trebalo možda još da posvetimo vremena, da li će EPS kad postane AD biti taj super EPS, bolji EPS? Da li... Pa to je zato što stalno mi pričamo da to nešto mora da se menja. Pa, ljudi, prvi put ja sam o pretvaranju EPS-a u akcionarsko društvo pisao u Ekonomistu. I moja koleginica Ivana Pavlović, koja sad radi u Novoj ekonomiji. Mi smo pričali o korporativizaciji EPS-a pre 12 godina. To je bila zamisao vlade Mirka Cvetkovića. Pa je onda o tome pričala Zorana Mihajlović 14. Pa Antić 16. 20. 20. Nemam pojma koje. Pa sad Dubravka Đedović 23. Ali ajde ovako, pričalo se i je li imate osjećaj da se sad nešto mnogo žuri? Čekajte, a gde su oni Norvežani koji su nam se jako žurili početkom decembra? Ljudi, prošlo četiri... Pa niko ne zna. Što bi rekao ona pesma, niko ne zna. Ne znaju ni... E pa ne znaju ni oni, samo nešto sija, je li tako? E ja se plašim da opet imamo, baciš dimnu bombu i ja svi ono, privatizacija, ko je crna privatizacija. Onaj ko bi sad u ovom trenutku privatizovao EPS, napravio bi najveći zločin u ovoj zemlji. Ali ne, za sad... Znam. Za sad je AD. Znam. I pritom nije AD. Ja se sećam naslovne u politici svojevremeno, pre 6-7 godina, napravljen je razgovor sa predsjednikom nadzornog odbora, mislim da je bio profesor sa ETF-a, zaboravio sam sad, Branko Kovačević. Izašla naslovna strana EPS i AD. Kao da je to već završeno. Toliko je to, o tome se pričalo da je to izašlo greškom, da je pretvoren formalno u akcionarsko društvo. I evo sad, 7 godina posle toga mi opet, ma ništa se neće promeniti. Problem je, ako... Jedan čovek u ovoj zemlji i dalje bude odlučivo ko će biti taj jedan član Skupštine EPS-a. Pa taj čovek bude sve odluke bazirao na tome šta mu kaže ovaj jedan čovek. I tako dalje. Znači, ako se EPS ne prepusti profesionalcima koji znaju da rade svoj posao, oni će ga upropastiti ponovo kao što ga upropastio. Ali, evo, ako vlada danas usvoji tu odluku o pretvaranju EPS-a u AD, pošto je statut usvojen, nadzorni odbor ga je usvojio, šta mi dobijamo? Zašto vas pitam? Forma se samo menja, suština se nažalost ne menja. Da li dobijamo novi Telekom, na primjer? Ne. Gde sve može da bude tajno, gde se... Može, pa kako da vam kažem, pa ni sad nije ništa transparentno. Šta vi možete sad da dobijete bilo od kog državnog preduzeća, bez obzira da li je akcionarsko društvo? Šta možete dobijete od Aerodroma Beograd, koje je takođe akcionarsko društvo? Šta možete dobijete od Air Srbije, koje je takođe akcionarsko društvo? Koje je država dokapitalizovala par puta sa 200-300 miliona evra, da mi pojma nemamo. Pa onda ode predsjednik u Katar i kaže, a sad razmišljamo da umjesto sa Etihadom da pravimo sa Katar Airwaysom. Majke ti, mislim, čovek ode negde i ili potroši 700 miliona evra da kupi oružje u Abu Dhabiju, ili pošle priča o novom strateškom partneru za Air Srbije, gde gotovo da on sklapa neke poslovne dilove. Ljudi, to nije posao predsjednika. Da, šta bi sa tim? Pa ništa, evo, čekamo ko Norvežane da vidimo šta je sa tim Qatar Airwaysom. Kao što smo čekali Mercedes u Ikarbusu. I šta bi s Ikarbusom? Odleteo. U sunce, ostao bez krila. Pa, možda dođe, ne znam, mi čekamo ovdje stavno, bilo je sad opet će možda da dođe. Čeka, doći će nam deda, likara, ne. Dobro, imamo Mercedes McLaren. To, da. U Užičkoj. Hvala vam, najljepše što ste bili gost. I Lamborghini ponekad. I Lamborghini, hvala. Ostanite uz N1.